kažeš, sedu, sede, čao, Luki ovdje sluša, ja bih htio baš da se spremim za narednu sezonu. Jako mi je stalo da dobro radim, treniram i se gleda u Petra i kaže, čovječe, Luki se promenio. To sve me nagovorio moj tadašnji menadžer. Zovi, ja sam zvao. Ali ja nikad nisam otišao s plenom. Ja sam uradio to što sam rekli. Ja sam zvao, ispoštovao Vladu, ali nikad sam otišao. Eto, to je živo isto. Ne volim da dižem ništa teško, da znaš.